jer svima ljudi koji došli u novom video, to jest, nije neće biti ništa, neće biti nikakva ripla, nego kao neko obavešte, ko sam juče otišao na snim, na Moravi, gore vode, neke lepe katovi, ali pošto zvuk, ništa se nešto nije čulo, moram kući da ponovim. To je u svemu, danas je 15. april, znači, kod nas u Srbiji počinje mrest. I to uglavnom sve ribe koje ja pecam. Znači, brana, djeverika, plotica, jaz, klen, skobar, uštini sve ribe koje ja pecam. Pošto za mrest ja sam spremio, znači snimio sam videa da je pecan klena, skobalja. Ovo sada sam imao neko povještenje da ne bude postao kao šta pecaš za vreme mresti. 20. mart, klen. Onda imamo 23. mart, skobalj. Snimljeno sigurno jedno 4-5 videa koje ću izbaciti postepeno na nedelju dana za vreme mesta, a na tokom resta jurit ću neke druge ribe, babušku na jezeru, belkice ili tako nešto slično. Posle toga sam snimio to pre, baš tog resta što videa, gde su u mresu sve ribe, uglavnom koje ja najviše pecam od jedno Moravi. Tako da to bi bilo to kratko obaveštenje što se tiče kanala i daljih video snimaka, da znate da je već pre snimljeno malo. Tako da ljudi, i to bi bilo to što se tiče kanala u nekom sledećem periodu. A mi se vidimo u nekom sledećem pecanju bistro.